Nataša Panić, pisac. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i hvala na pozivu. Da. Ono što ja sada imam jesu dve knjige, dve Pauline, jedna na srpskom, jedna na bugarskom. Vaša knjiga koja je izdata 2007. godine je sada objavljena i na bugarskom jeziku. Kažem sada objavljena jer je prevedena još pre nekoliko godina. Stalno pišete, osim što ste majka i baka i ne zapostavljate ni to, ali svakako radite kontinuirano. I ovo je nešto što je najsveže, izdavanje Pauline na bugarskom jeziku, i to je negde i razlog brojnih promocija koje ste imali u susednoj Bugarskoj nedavno. Jeste, i eto, kažu kritičari da je glavni junak u svim mojim knjigama Stara planina i ljudi iz tog kraja, i ja aktivno i tvrdoglavo pišem o tome zato što taj prostor nije pokriven ničim stvaralaštvom na način na koji ja pišem. Mislim da je to neka datost, ajde da kažem i amanet, i ja želim da tu moju zaduženost i obavezu ispunim do kraja. Zato tako i aktivno i predano pišem o tome, i toliko toga može da se napiše i uradi o tim stvarima. Ono što mi iznenadilo na tim književnim večerima i susretima u Bugarskoj, ja veoma dobro poznajem i bugarsku istoriju i mentalitet toga naroda, jer sam spletom okolnosti vaspitavana na kulture oba naroda, učila paralelno oba jezika, imam puno rođaka u Bugarskoj. To što mi iznenadilo da oni svoju istoriju ne znaju. A Paulina je knjiga koja govori o sudbini moje majke, evo baš na koricama i njena slika, koja je spletom životnih okolnosti bila usvojena od tetke čiji je muž bio lični lekar cara Borisa, i ona kao devojčica sa 12 godina odlazi na dvor, živi tamo do trenutka kad je Sofija bombardovana i kad glavom bez obzira beže svi da se spase, i ona se opet vraća u rodni dom iz carske palate kraj ognjišta. Ono što je vrlo intrigantno bilo čitaocima u Bugarskoj, da sam ja zapisala neke momente koja istorija se kroje onako kako odgovara onima koji nasleđuju trenutke i događaje posle onih koji su i živeli, da jednostavno Bugari o tome ne znaju ništa. Tako da baš me sad na književnoj večeri u Loviću iznenadila jedna žena koja je toliko toplo sa suzama u očima govorila o knjizi. Onda je jedna gospođa rekla: došla sam da vidim o čemu vi pišete, došla sam malo nadmena, odlazim sa suzama u očima. I drago mi je što se to dogodilo. Crvena lokva, ja nisam prvi put autor gore, mada direktor biblioteke u Loviću je rekla da sam ja prvi strani autor koji ih je posetio, pa im je bilo veoma drago. Crvena lokve je objavljena 2000, čini mi se, 99, nije ni bitno. I onda su se dogodile neke stvari, ta žena koja je objavila knjigu, nažalost, je umrla, i ja nisam gurala stvari, ali eto, otvorila su se neka vrata i drago mi je, jer želim da budem most kulture između te dve zemlje sa kojima smo prvi susedi, i znamo ono što ne treba, ne znamo ono što treba jedni od drugih. Da, i vaše knjige svakako jesu taj jedan od mostova kulture koji spaja Srbiju i Bugarsku. Videli smo sada tokom vašeg odgovora i slike kako izgledala to književno veče u Loveču. Interesovanje za vaše knjige u Bugarskoj, da kažemo, nije ništa novo, ali ovo je još jedan korak dalje sada, i saradnje sa bibliotekama iz Bugarske i sa izdavačkom kućom Uniskorp, koja je objavila vaš roman Paulina na bugarskom jeziku. I eto, sada ste negdje rekli kakve su bile reakcije ljudi. Da su oni saznali iz vaših knjiga nešto novo o svojoj istoriji? Pa evo, ja sam u maju bila u Blagoevgradu, bio je jedan veliki festival knjiga, i ja i jedan makedonski autor smo bili gosti iz inostranstva, i oni su bili zainteresovani za moje stvaralaštvo, tako da su me pozvali, ja ću opet odem tamo u septembru. I ono što mi se sviđa, čim pređem granicu, oni me preuzimaju i vraćaju. Ovog puta su me čak dovezli do Pirota, tako da ja jednostavno ne brinem ni o čemu, jednostavno brinem da prezentujem svoje knjige, i drago mi je što se to događa. Da kažemo da je negde i ova saradnja sa
bugarskom izdavačkom kućom, možemo da kažemo da je počela u Pančevu tokom jedne vaše književne večeri i tom susretu sa jednim od konzula Bugarske. Ne, nije počela u Pančevu, to je jedan drugi put. Počela je tako što je nekada Zimus, Ljudmila Androvska, koja je tamo poznata književnica, scenarista, novinar i koja želi da snimi film o selima sa imenom Senokosta, reče mi da ih ima 6 u Bugarskoj, Makedoniji, kod nas u Srbiji, u Albaniji. I ona je došla u Senokosu i pošto ja vučem korene iz tog kraja, rekli su je za mene i eto, Facebook je čudo, ona mi se javila, mi smo se upoznale i eto, došlo je do saradnje, ona me povezala sa tom izdavačkom kućom, a ja sam u znak zahvalnosti njoj prevela knjigu koju će u septembru biti objavljena kod nas, to je Roman Haos. I to je još jedan deo segmenta vašeg rada, to je taj raditi kao prevodilac. Yes. I upravo sada i očekujemo knjigu gospođe Androvske, jel tako ste rekli. Kada govorimo o drugim književnim večerima, dakle ja sam sada pomenuo, bilo je u Pančevu, da, ali bit će ih još i u Srbiji i u Bugarskoj. Bilo je u Pančevu i to mi iznenadilo da je došao njihov konzul na to književno veče i on je kupio knjige od mene, pitao me koju prvu da pročita, ja sam rekla Crvena lokva i posle par dana on se javio sa mnogo hvale o knjizi, tako da je poželao da knjiga bude objavljena i u Bugarskoj i nadam se da će to uskoro ponovo da bude objavljena. Nadam se da će se to uskoro desiti. A eto, stigao je i jedan poziv da napišem jedan kuvar, knjigu recepata, jer su Bugari oduševljeni našom hranom, ipak oni imaju neku drugu kuhinju, pogotovo nemaju kolače kao što mi imamo, tako da ću ovih dana početi da radim i to. Kada smo se vidjeli prošlog leta i kada je bila promocija vaše knjige Kad ljubav zakasni u Narodnoj biblioteci Pirot, rekli ste da već pišete novu knjigu i da je u pitanju roman. Kada možemo da očekujemo tu knjigu? Meni se nekad neke stvari dogode i preko reda. Tako da je Zimus, mislim, ne mogu da govorim podrobno o tim stvarima, ali ću da napomenem, izašao je jedan bitan konkurs u Srbiji za knjigu za tinejdžere. Ja sam prvo pomislila, ne, ja ne pišem za taj uzrast, a posle sam rekla zašto ne i za mjesec dana napisala knjigu. Zadovoljna sam time šta sam uradila. U avgustu će biti rezultat konkursa, pa ako i ne prođem kod te izdavačke kuće, sigurno će neko objaviti jer stojim iza knjige. Pišem knjigu kratkih priča, u stvari napisana je, dosta tih priča je objavljeno i u Slobodi, tako da ću i o tome. A roman, meni se nekako knjige događaju i ja ih vrlo brzo pišem, zato što za mene je život stvar koju treba uzeti u ruke jer mnogo brzo prolazi i to što rekao ste, ja sam maksimalno posvećena deci i porodici, ali možda ta jedna katarza, to moje pisanje, jer i tu crpem snagu za neke radosti životne i jednostavno volim kad su ljudi koji me poznaju pa i ne poznaju oko mene srećni, kad me neko pozove i kaže mi da, eto, par puta su mi nepoznati ljudi rekli hvala ti što postojiš zato što su čitali moje knjige. Pisali ste i za decu i to veoma uspešno pišete i za najmlađu publiku. Vaša monodrama Hodanju natrag je nagrađena na Zmajevim dečim igrama 58. po redu, ukoliko se ne varam. I ono što sada sledi najbliže jeste i monodrama koju će Dunja Činče igrati u našem Pirotskom pozorištu, a za koju ste vi napisali tekst. I negde je ta ideja potekla i tokom snimanja našeg novogodišnjeg programa u decembru. I eto, sada će biti realizovan. Jeste, iskreno da vam kažem, mene Dunja oduševila, žena u tim godinama sa toliko entuzijazma, sa toliko ljubavi i radosti. Ja tako prolazim, posmatram život. Čovjek treba da crpi snagu u sebi, da se raduje životu, nije bitno koliko godina ima, jer Dunja je jedna od tih i takvih ljudi i jeste tako bilo kad smo snimali novogodišnju emisiju, meni se rodila ideja, ja sam je pitala, ona je rekla zašto ne i eto, došlo je do realizacije toga. Monodrama je životna, jedna ispovedna priča jedne žene koja sa ove vremenske distancije priča o svojim patnjama u posleratnim godinama, jer
granica koje sam ja odrasla, o kojoj sam toliko toga napisala i o kojoj toliko toga može da se napiše, je u suštini bila sudbina ljudi kraj granice, koja je na neki način odredila i sudbinu ljudi i širom i Srbije i Bugarske. Svesno ili nesvesno, mislim da je država te krajeve i naša bivša Jugoslavija prepustila nekim vlastima, silnicima iz ovog kraja, koji su vršili neke represije nad narodom, jer su mislili da bi sačuvali državu treba prevaspitati narod. U suštini nisu znali da su trebali da se prilagode narodu. I eto, i ta monodrama je jedna životna priča jedne žene. I sad kad sam bila u Loveču, prvakinja njihovog pozorišta, jer smo pričale posle na večeri o mom stvaralaštvu, je izrazila želju, žena ima tako negde oko 60 godina, da igra, i ja sam joj poslala, ali mislim, ne znam kako će se snaći na dijalektu, pa sam eto uzela obavezu i da je prevedem, tako da se nadam da će se događati neke lepe stvari, da ćemo praviti i graditi mostove prijateljstva između dva naroda. Da, i sada ste i rekli, pirotski govor i tekako zastupljen i u ovoj monodrami koju ćemo premijerno ovih dana, da, videti ovih dana. U okviru pirotskog kulturnog leta. Pirotskog leta. Eto, samo za kraj da vas pitam, kakav je osjećaj kada čujete ili kada vas pozove neko od studenata filoloških ili učiteljskih fakulteta i kaže vam da radi seminarski rad upravo baziran na vašim radovima? Da, pa već imam 5-6 studenta koji su iz Srbije radili seminarske radove. Uglavnom je to moje dečje stvaralaštvo. Ovih dana je jedna devojka iz Pirota uradila svoj seminarski rad. Pomogne mi maksimalno, dam im knjige, i evo sad sam i zamolila tu devojku da mi jedan primjerak tog seminarskog rada da, da imam uspomenu i o tome, i svaka joj čast, vrlo lepo i toplo je to napisala i u radila. Pa volim da pomažem mladima. Ja sam i, pošto znam bugarski jezik, nekoliko studenta odavde iz Pirota koji uopšte nisu znali bugarski, sad studiraju u Bugarskoj ili su završili uz moju pomoć, jer jednostavno ja volim mlade i mislim treba da pružimo ruke jedni prema drugima i da pomažemo jedni drugima koliko možemo, jer to je smisao postojanja ljudi na zemlji. Lepo ste ovo rekli, i eto, odlična rečenica i odlična poruka za kraj ovog našeg razgovora. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i govorit ćemo još o vašem stvaralaštvu. Pa, hvala i vama na pozivu, i ja bih jutro samo da završimo ovu priču rečenicom Kafke, koji je rekao da knjiga treba da bude sekira za zaleđeno more u nama. Eto, neka bude ovo kraj našeg razgovora. Hvala još jednom. Hvala i vama.